Poštovani gospodine Tavareš, draga Silvija, Olivier, François, uvažene gospodo ministri, poštovani ambasadore Gori, draga Plamena, uvaženi radnici, pre svega zaposleni u Stellantisu, danas je veliki dan za nas, veliki dan za našu zemlju. I želeo sam da pročitam jedan lep, sadržajan, dobar govor, ali me je Carlos Tavares naterao da pokušam da kažem šta osjećam i u vezi sa ovom fabrikom i u vezi sa našom zemljom. Ovo je bio, ovo što sam čuo od Silvije i Carlosa je bilo nešto najbolje što sam u prethodnim godinama od bilo koga mogao da čujem. Nešto što je više govorilo o budućnosti nego bilo šta drugo što sam slušao od različitih političara na svetskim meridijanima, ne ovde kod nas. Čuli ste ljude koji su pokazali strast i želju za borbom, strast i želju da se bore za svoj uspeh, za uspeh svoje kompanije, za ubrzani napredak, razumevajući da i sebe moraju da menjaju da bi u tome uspeli i da bi mogli da pobeđuju. I tačno ovo što je gospodin Tavares rekao. Mi Srbi smo verovatno najbolji primer. Kad god nas pitaju šta je to što bismo voleli da vidimo u svakom smislu, jesu promene. A samo da se mi sami ne promenimo nikada. Samo da sebe ne promenimo. Sve druge bismo promenili, samo sebe da ne promenimo. I zato sam srećan što ovde vidim da smo svi zajedno uspeli. Silvija, vi se sećate pre dve godine teških razgovora, štrajkova, svega što smo imali sa radnicima u Kragujevcu, kada je fabrika išla na hlađenje, pa dve godine pauze, svi drugi problemi. Ko će kako da plati, ko neće da ide u Slovačku, ko hoće ovako da radi, ko neće onako da radi i tako dalje. I bio sam srećan da mogu da razgovaram sa radnicima. Ti razgovori nisu bili laki. Nimalo laki. Za mene kao predsednika. Naprotiv. Ali sam znao da pokušavajući da podignem njihovu veru u Fiat, u Stellantis, da to radim podižući veru u budućnost naše zemlje, u prosperitet naše zemlje. Danas, kada pokazujem ovaj prelepi automobil, iznutra je prelep, nisu ljudi mogli da vide, ja sam mogao da vidim, mi se pripremamo za neki sledeći automobil, jer ako ne budemo uspešni u ovome, ako ne budemo napravili dobru cenu, ako ne budemo uradili sve što je potrebno da ovaj električni automobil, ova lepotica Fiatova, napravi uspeh na tržištu, nećemo imati sledeću priliku. A hoćemo da dođe i dete Grande Fiata, i unuče Grande Fiata, i praunuče, hoćemo još mnogo godina i decenija da imamo automobil ovde u Kragujevcu. Hoćemo da imamo i vredne radnike, dobre ljude. Danas, Skapije, kada sam ušao od momaka koji su nas vozili, do svih ljudi, do Jovice, do svih ostali koji su sa nama radili, na licima svih ljudi vidite osmeh. Sa svakim radnikom s kojim se pozdravite vidite osmeh. Zato što i oni znaju da imaju siguran posao ukoliko su vredni i marljivi i znaju da to je potrebno da traje decenijama, a ne godinama. I da tu vide svoju budućnost. I nema bez teškog rada ni pristojne plate, niti može da se živi bez teškog rada. To sebi moramo da utovimo u glavu koliko hoćemo sebe da menjamo. I danas je ta naša bitka za neki sledeći Grande Fiat već krenula. A ovaj Grande Fiat, hoću da vam ispričam jednu priču koju sam video u Japanu. Da potvrdim ono o čemu je govorio gospodin Tavares i kako moramo da se borimo za svoje, da poštujemo svoje. Mi svi u Srbiji, i ja u Beogradu, i vi u Kragujevcu, i neki drugi u Nišu, Novom Sadu, Čačku, Kraljevu, Kruševcu, svakom drugom mestu u našoj zemlji, moraju da vode računa ovo je, kako ga je nazvao François Olivier, njegovo dete. Ne, ovo je baš kao naše dete.
mi moramo da vodimo računa o tom automobilu. I zato da zaustavimo kombinacije i po opštinama i gradovima kada im je potreban ovakav tip automobila, nemoj da uzimate od drugih, uzmite domaći, uzmite ono što je napravljeno u Kragujevcu, uzmite ono što je u Srbiji napravljeno, to važi i za vladu Srbije i za sve druge. Zato što time pomažete napredak industrije naše. Zato što time pomažemo da ovde ljudi mogu da dobiju posao. Ovde će za godinu dana da rade 2000 Kragujevčana. 2000 porodica će da zavisi od ove fabrike. 7000 ljudi će da zavisi od ove fabrike. Ako to ljudi ne razumeju, ne znam šta drugo da razumeju. Svaki automobil koji kupimo, pa neka je nekada nešto skuplji, a ovo je najmoderniji automobil. Vidjet ćete kako startuje, vidjet ćete kako izgleda iznutra. Zaista, kao što je Carlos rekao, za mlade ljude. Nije za mene, ali kupit ću ja. Čime za mlade nije za mene. Ali je, ja bih rekao, i lep porodični automobil i za dame, ako smem da preporučim, za žene idealan automobil, gradski automobil, fenomenalan, sa mnogo ukusa uređen, sve ono što mi muškarci ne razumemo, nekih boja koje se ja ne razumem, ali vidim da je to super i baš lepo urađeno. Da vam ispričam ovo što sam želao. Bio sam u Japanu pre 13 godina i vodili su me u fabriku Toyota, u Toyoti, nedaleko od Nagoje. Onda sam išao po Nagoji. Preko 90% vozila koje sam video u Nagoji su bila Toyotina vozila, zato što je svaki stanovnik Nagoje hteo da podrži svoju fabriku. Kada sam bio u Yokohami, preko 60-70% vozila su bili Nissani, zato što su hteli da podrže svoju fabriku. Kada sam bio u Hirošimi, 60-70 vozila koje sam video na ulici, 60-70% vozila su bile Mazde ili Mazde, kako Japanci kažu, zato što je iz tog grada. A koga da podržimo ako nećemo da podržimo svoje? I mi smo danas dobili teške zadatke, jer sam ja pitao, Carlos je jedan od najumnijih ljudi u Evropi, i pitao sam šta je to što treba da uradimo. I kasnimo, naravno da kasnimo. Bićemo mi brži od ovih oko nas, ali to nije mera za nas. Kasnimo. Kasnimo u postavljanju električnih stanica, punjača, stanice električnih punjača i tako dalje. Sad se mi hvalimo što ćemo da imamo 116 stanica do kraja godine. Treba da imamo 5116. 5116 nam je potrebno. Da one ispadaju ispred nas, ne da mi tražimo, nego da na svakom mestu to vidimo, da bi ljudi počeli da kupuju električni automobil, jer za 5 godina u Evropi neće biti ništa drugo nego električni automobil. I bit će smešno kad budemo išli do Milana ili do bilo kojeg, do Minhena, do bilo kojeg drugog grada, a tamo imate električne punjače, nema više sipam, uzmem pa točim benzin, točim dizel, samo ćemo kod nas u zemlji da imamo i dalje da točimo benzin i dizel. Nećemo, ići ćemo na električne automobile, imamo i domaće proizvodnje i moramo sebe da menjamo. Moramo da naučimo da idemo u susret promenama, a ne da čekamo i da budemo poslednji koji ćemo promenama da se prilagodimo. Ovo je za nas ogromna prilika. Mi smo jedini ovde u regionu, govorim, sa prostora bivše Jugoslavije, Zapadnog Balkana, dakle, koji imamo fabriku električnih automobila. I to moramo poštujemo i da kažemo veliko hvala Stellantisu, veliko hvala i Silviji i Carlosu na tome što jesu izabrali Srbiju, jer ja znam kako je bilo 2021. godine. I ja znam za brigu ljudi iz sindikata. A hoće li da ostanu, a neće li da ostanu? A hoće li da odu odavde, hoće li da obnove ili neće? Pa smo pomagali u tome. Hoću da vi radnici to znate. Srbija je dala subvencije takođe. Srbija je dala 48 miliona evra. Da bismo imali fabriku u Kragujevcu, da biste i vi mogli da budete zaposleni i da bismo mogli da napredujemo, da naš bruto domaći proizvod napreduje. Samo sledeće godine imat ćemo rast od 0,5% bruto domaćeg proizvoda, samo zahvaljujući Kragujevačkoj fabrici Stellantisa Fijata ovde. Znate li šta je to za nas? Znate li koliko je to za nas? Samo za to računajte da će biti, samo zbog ovoga ovde, svaki građanin Srbije imaće za 2% uvećanu platu, otprilike. Ne mogu precizno da vam kažem, ali otprilike samo za ono što uradi Stellantis napravit će nam uslove za 2% veću platu. Samo da biste razumeli koliki je značaj ove fabrike za nas. Zato i mi moramo da se potrudimo da pomognemo Stellantisu,
da budemo dobri domaćini, da uradimo sve što je potrebno, da pokažemo svoj patriotski duh, da pokažemo da poštujemo svoju robu, da pokažemo poštujemo ono što je naš radnik, ono što je naš čovjek napravio, a napravio najbolje. Ja sam video kako dobro izgleda i kako dobro ide mašina i da ne osjetite bukvalno. I koliko je startna i sve drugo. Dakle, da to uradimo, imat ćemo problema, ja već sad vidim probleme, ja nisam rekao Carlosu danas, ja lako ćemo mi to. Nema lako ćemo. Pošto je prvo rekao, ako hoćete sljedeću stvar da radimo ovde nekada, morate da imate dovoljno struje i morate da imate jeftiniju struju i morate da imate čistu struju. Ja moram da kažem da je to za nas izuzetno težak zadatak. Izuzetno težak zadatak. I neću da lažem bilo koga da je to jednostavno i moguće. Ali da li ćemo da se borimo? Ja vam sad kažem, vama, gospodine Tavareš, kao što ste vi ovde rekli, ja vam kažem da u naredne 2 i 3 godine vidjet ćete, borit ćemo se i borit ćemo se i borit ćemo se, borit ćemo se više nego što možete da zamislite da sve te uslove ispunimo. I da možemo da dočekamo i sledeći automobil ovde u Kragujevcu i da možemo da dočekamo i leteći taksi sa Stellantisom, a ti Silvija se spremi za razgovore sa nama oko punjača električnih, od sutra već da počnemo sa vama da razgovaramo, pošto ste i tu veliki proizvođači i da ih postavljamo po celoj Srbiji. I mnogo vas poštujem i volim, dragi radnici. Uradila je vaša država sve što je mogla da Stellantis ovde bude, ostane i da ima dugoročne planove. Vas molim da na najbolji mogući način zastupate interese ove zemlje, baš kao što sam to danas i video, jer ćemo time privlačiti druge investitore, Stellantis dugo zadržati ovde u našoj zemlji. I da se borimo i da radimo. Da se borimo i da radimo, da menjamo sebe, da menjamo našu Srbiju. Oni su vlasnici već 20% skoro i Arčara za leteće taksije, pa ćemo i o tome da razgovaramo. Otvaramo razgovore za Expo, vidjet ćemo šta ćemo tu i po tom pitanju sa Stellantisom da uradimo. Ali vam čestitam na ovom velikom danu. Čestitam svima u Srbiji. Ponosan sam na našu Srbiju, ponosan sam na Fiat, na Stellantis, ponosa na našu saradnju koja nije uvek ni jednostavna, ni laka. I mi volimo taj borbeni duh koji smo i danas ovde kod vas osetili i videli. Nama bar toga neće nedostajati i borit ćemo se i radit ćemo naporno da bi Srbija uhvatila korak sa najrazvijenijim zemljama Evrope i sveta i vidjet ćete da ćemo u naredne 3 godine tu razliku i tekako da smanjimo. A vama, dragi Kragujevčani, poštovani radnici, vama, vašim porodicama, želim pristojan život, želim vam mnogo, a ne malo rada, želim vam da budete ponosni na sebe, na svoj rad, da budete ponosni na svoju fabriku, da budete ponosni na svoj Kragujevac koji će imati sve više novca i u koji država Srbija ulaže sve više od obilaznice, stadiona, svega drugog što je potrebno. Uskoro ćete videti i oko fabrike namenske industrije i svega drugog. Kragujevac vraćamo na velika industrijska vrata. Želim vam mnogo uspeha i sve najbolje vama i vašim porodicama. Neka živi Fiat i Stellantis u Srbiji. Živeo Kragujevac, živela Šumadija, živela Srbija.